I kao što sam najavljivala od jutra od 4:30, sa nama je zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Gorane, poštovanje, dobro jutro. Dobro jutro. Ustali ste, iako je nedelja, pravo ovde u studio. Gledalci će se uključivati. Ja sam najavljivala vaše gostovanje danas kao Narod pita Gorana Vesića. Narod će se uključivati, postavljaće vam pitanja i iznosit će svoje probleme, pa ćemo da vidimo šta možemo da uradimo po pitanju njihovih problema. Gorane, mi smo sagledali prilog o tome kako će se slaviti Kineska nova godina. Hoćemo da krenemo od te teme koja je onako lepa. Jel postoje neke svečanosti koje će Beograd da organizuje povodom Kineske nove godine? To je bila najava proslave Kineske nove godine. To su radili zajedno Vlada Republike Srbije, grad Beograd i ambasada Narodne Republike Kine. Kao što znate, dočekali smo ovu međunarodnu novu godinu, pa srpsku novu godinu. Sad je red da dočekamo sa našim prijateljima Kinezima koji žive u Beogradu i Kinesku novu godinu. Beograd je jedan otvoren kosmopolitski grad koji je uvek otvoren i ka drugim ljudima i ka drugim kulturama. I takav je Beograd, da nije takav, ne bi bio veliki grad. Tako sam veoma ponosan što sa našim prijateljima Kinezima koji žive u Beogradu, mnogo od njih već živi u Beogradu, njihova deca idu u naše škole, postaju deo našeg društva, što je veoma dobro, dočekujemo i njihovu novu godinu. I to je nešto što smo, ako ste mogli, ako ste primetili poslednjih godina, uveli, recimo, nedavno je bio, jedan smo slavili praznik Svete Lucije zajedno sa Šveđanima ispred Skupštine grada, zatim sada slavimo Kinesku novu godinu. I to je ona veličina Beograda i to je ono što Beograd je, što je, kažem, uvek bio, što je izgubio, nažalost, u tom raspadu Jugoslavije 90. godina. I sada se ponovo Beograd vraća na kako kažem, ponovo dobija tu vrstu oreola. Iz vrlo jednostavnog razloga smo mi vodeći grad Balkana, i kulturna prestonica, i poslovna prestonica, i na taj način dokazujemo to što jesmo. Gorane, igrom slučaja, ja imam malo dete, pa smo za vreme novogodišnjih praznika bili u centru grada, na platovu, u Knez Mihajlovo i zaista svetski izgleda. Ja moram to da vam kažem, ali nije dodvoravanje, nego zaista Beograd izgleda svetski. Vrteška je ona, pored klizališta, meni favorit. Znate koliko su napadali razni ovi... Pa znam, zato... Bio je neki Todorović, neki akademik, ne znam samo čega, Đilasov, koji je rekao kako, eto, mi smo uništili grad, smo stali tu vrtečku ispred Narodnog muzeja. Inače, u svakom gradu u Evropi imate takvu vrstu vrtečke u centru grada i obično to ispred nekih važnih zgrada, pošto se te zgrade uvek nalaze u centru grada. I to, naravno, sme da bude u Briselu i sme da bude u Beču, ali ne sme da bude u Beogradu. To vam je isto kao sa onom fontanom na Slavi. Kad smo je napravili, sećate se kako je to histerija bila. Ja moram da kažem, možemo ludaka raznih. Ja ne mogu drugačije da objasnim tu vrstu histerije. Šta će Beogradu fontana? Pa gde je fontana na trgu? Ne može da se priđe toj fontani. Pa ne može da se priđe fontani. Da se ubace noge. Pa ste imali nekog stručnjaka saobraćena koji je pričao kako će ljudi da se sudaraju, će da gledaju fontanu umjesto da voze kola. Evo, prođe 3 godine, niko se sudario nije. A inače u Madridu na svakom trgu imate takvu fontanu. I sad kad odu u Madrid, oni se slikaju pored tih fontana i šalju selfie, to je mi mnogo lepo, ili odu u Barcelonu pored čuvene fontane. Ali ne daj Bože da Beograd ima takvu fontanu. Jer ako Beograd ima fontanu, to je onda strašno. To je onda seljačanje Beograda. Inače, kad su oni vodili Beograd, tamo bio grob. Tamo bio spomenik Dimitrije Tucovića i grob čoveka na Slavi. Sad bilo mnogo lepo da bude grob na Slavi. To je sad inače mnogo evropski, to je fino. A fontana ne valja ništa. Pa tamo gde smo napravili onaj plato sa strane prema Narodnoj banci, tamo su vam bile, ako se sećate, a sećate se vratno kao i ja, bili su one, prodali su ćevapi, donji veš, ne znam šta sve nisu prodavali. I to inače smrdelo je od onoga i to je inače kobasice, nešto. To je sad mnogo fino bilo, a ne daj Bože neko napravi neki lep trg, jer to je odmah nešto strašno za njih. A problem je u tome što to sve što mi uradimo je merilo njihove nesposobnosti, jer ovaj Beograd, naš Beograd, postaje zaista evropski grad. I može to da mi se svidi ili da mi se ne svidi, a sami ste rekli kako izgleda centar grada. I to klizalište na trgu. Klizalište. I taj veliki trg. Znate, oni su pozivali ljude da ne dolaze na klizalište. Kao, nemojte idete na Vučićevo klizalište. Znači, klizalište je bilo besplatno. Kakve veze to ima, ko je predsednik države sa klizalište? To što rade nije normalno. A ja zaista mislim da nije normalno. Kao što Vesna Pešić juče, videli se šta je uradila na svom tweetu, gde je pozivala da treba staviti cev u čelo predsedniku Vučiću. Znači, to što oni rade nije normalno. Znači, napravite klizalište, inače klizalište postoje svuda u Evropi, u svakom velikom gradu i svuda je to besplatno za decu. Mi smo čak sad uradili da nema ni plaćanje ulaza, samo se plaćaju
klizaljke, ako ima svoje klizaljke, ne mora ni to da plati. I onda dođu tako. Imamo prvog gledaoca na liniji koji želi nešto da vas pita. Dobro jutro, ko je sa nama? Izvolite. Dobro jutro. Izvolite. Zovem iz Beograda. Ja sam htjela da pitam, sad možda je digresija na ulepšavanje grada, ali uskoro će krenuti konkurs za vrtiće u glavnom gradu, pa me interesuje da li se nešto promenilo i da li će biti nešto za tu malu decu koja... Da li će biti dovoljno mjesta u vrtićima za decu, za jaslice? Da li će sva deca moći da budu... I za vrtiće i za jaslice. Aha. Dakle, i za onu decu od 3 godine, s obzirom na to da smo imali ovu mogućnost da se upisujemo u privatne vrtiće, pa da se refundira finansijski. Da li u državnim vrtićima ima više mjesta i da li ćemo možda imati neke olakšice prema privatnim vrtićima sa tom refundacijom? Uh-huh. Hvala. Ja vam kažem, vi znate dobro, znate, u Beogradu u ovom trenutku u vrtići ide oko 75.000 dece. 2013. godine išlo nekde oko 48.000 dece. Mi smo pre 3 ili 4 godine, više ne sjećam, uveli tu praksu da plaćamo subvenciju privatnim vrtićima. Mi plaćamo subvenciju 80% od ekonomske cene. Ekonomska cena je nešto preko 25.000 dinara. Znači, plaćamo 80% od te cene. To je, znači, plaćamo negde skoro 19.000 dinara. Roditelje plaćaju negde oko 5.000 dinara i 600, da me držite za reč. Znate to vjerojatno bolje od mene. Da, to su državne. Ne samo državne, to su vam i privatni vrtići. Većina privatnih vrtića ima cenu isto kao državni vrtići. Ima onih privatnih vrtića koji imaju višu cenu. Ima malo veću. Ali mi po zakonu možemo da platimo samo subvenciju koja je 80% od cene u državnom vrtiću. I moram da vam kažem, to jedino Beograd radi. Ima Novi Sad neku vrstu subvencije koja se plaća drugačije, koja se daje fiksno po roditelju, koja je manja i nijedna druga lokalna samouprava ne radi, osim Beograda. I mislim da to velika stvar. Nama skoro 17 ili 18 hiljada dece ide u privatne vrtići i na taj način dobijaju subvenciju. I mi smo time prvi put izjednačili decu koji idu u privatne vrtiće sa decom koji idu u državne vrtiće, jer do pre toga deca koji su išli u privatne vrtiće plaćala su punu cenu, roditelji nisu imali nikakvu subvenciju. Ono što također želim da kažem, već treću godinu držimo istu cenu u vrtićima, već treću godinu se plaća oko 5.600 dinara i nemojte zaboraviti da se pre 6 godina plaćalo 9.500 i 10.000 i 8.000 dinara vrtići. I to je bilo za vreme našeg prethodnika, našeg u gradu, gospodina Đilasa. Pa smo mi morali da vratimo skoro 3 milijarde dinara, vratili smo skoro do sad 2,4 milijarde roditeljima kojima je duplo skuplje naplaćivo vrtiće. Em nije bilo privatnih vrtića, em im je duplo skuplje naplaćivo državne vrtiće. Mi u ovom trenutku radimo projekat od izgradnje 17 novih vrtića. 4 su u toku, znači treba da počnemo da postavimo kamen temeljac. Brzo je se radilo prvo projektovanje. Imali smo jedan tender za projektovanje i izvođenje. To su 4 vrtića na Čukarici, na Novom Beogradu, zatim u Obrenovcu i to vam je, znači, Milova Zakića tamo je na Čukarici jedna lokacija, druga lokacija je 3. mesna zajednica na Bežanijskoj kosi, zatim Novogradska u Zemanu, to je tamo onaj vrtić koji je srušen zbog onog pomeranja tamo kad se desio problem sa onim zgradama okolo. I 4. lokacija je Belopoljska u Obrenovcu. Pored toga raspisat ćemo tendere ove godine za još 13 vrtića, izgradnje još 13 vrtića i kupujemo 2 vrtića. Jedan od vrtića će biti u Žarkovu koji trenutno kupujemo. Znači, mi ćemo u naredne 2 godine imati 19 novih vrtića. U tih 19 novih vrtića ići će negde oko 3.500 dece. Mi u ovom trenutku imamo preko 72% dece u vrtićima, što se nikad nije desilo u istoriji Beograda. Inače, Vlada Republike Srbije dala preporuku da do 2025. sve lokalne samouprave treba da imaju 70% dece u vrtićima. Mi smo već to prešli. Tako da, radimo na tome da se prošire kapaciteti i, kao što vidite, veoma odgovorno se odnosimo prema tome. Da, zato što je to vrlo važna tema. I moramo da rešimo neke probleme. Znate, da, veliki su problemi oko upisa dece u vrtić. I stalno roditelji imaju problem kada dete poraste do tog nekog uzrasta kada treba da se upiše u vrtić. Nema dovoljno mesta. Svi što moram da kažem. Putem štapa i kanapa se traže veze. Sada ćemo insistirati da... Ja insistiram na tome da više vrtići ne upisuju decu, već da to bude centralna lista, jer to je nešto što sami kažete. Ne želim da se uopšte postoji priča da neko može da upiše dete na bilo koji drugi način, nego se zna kakva je lista. Drugo, privatni vrtići nemaju jaslice, uglavnom, jer to nije baš tako lako i jednostavno. Insistirat ću na tome da privatni vrtići podignu kvalitet, da budu jednaki sadržajni. Ima i privatnih koji su zaista dobri, ali, nažalost, jedan broj privatnih vrtića ne mogu da priđu državi. I to nije normalno. Ako već dajemo subvenciju, da moraju da budu isti. To je nešto na čemu ćemo insistirati.
i ono što moramo da malo promenimo način te upisne politike, jer to je sve ostalo iz prošlosti, pa sad imate recimo situacije da uopšte ne prepoznaju sistem kada, ne znam, žive deca sama sa majkom, a majka radi i tako dalje. Znači, to su stvari koje moramo da promenimo, jer naprosto to su neke... Ili, na primjer, insistiranje na rešenjima oba roditelja. Zašto svaki put, pričamo o državnom vrtiću, oni na tome insistiraju da roditelji moraju da imaju rešenje o radu oba roditelja, dok privatni i ne insistiraju. Dovoljno je da jedan od roditelja ima rešenje. Mislim da bi to moglo malo da se promeni. Samo što je situacija takva da je pravilo takvo da moraju da se ide sa tim da se prvo obezbede mesto u vrtićima deci čije oba roditelja rade. Jer se smatra da je to prioritet. Jeste. Ali, s druge strane, neki put život to demantuje, morat ćemo malo da fleksibilnije postavimo ta pravila. Jeste. Jer može da se desi da drugi roditelj radi, ali da nema rešenje, na primjer. Jeste, ali to onda nije legalno. I to jeste problem. Slažem se, ja stvarno. A se takve stvari dešavaju. Dešavaju se. To je život. Jeste, to je život. I zato vam kažem, moramo ta pravila malo da prilagodimo životu. Da. Zagađenost vazduha je tema broj 1 u Srbiji. Mnogi se oglašavaju po tom pitanju, kad će nam biti bolje. Kakav je Beograd što se tiče zagađenosti? Čuli smo da je visok stepen. Da li se smanjio stepen zagađenosti u proteklih nekoliko dana od poslednjeg merenja? Ništa se u Beogradu nije dešavalo ono što se nije dešavalo prethodnih godina. Problem je u tome što sada imate sajtove međunarodne koji inače koriste naše podatke sa naših mernih stanica. I to objavljaju. Videli ste da nije problem samo Beograd, već problem generalno imamo ceo Balkan, i Sarajevo, i Zagreb, i Skoplje, i drugi gradovi, jer su vremenske prilike bile takve na Balkanu, nije bilo vetra, naprosto to je tako. Ono što moram da vam kažem, i da budemo jasni i pošteni prema sebi, da sad ne pričamo o tome kako se sve ovo desilo. Postoje dva najveća izvora zagađenosti. Jedan izvor su individualna ložišta, njih u Beogradu ima oko 300.000, a to su oni koji su u sistemu Odžačarskom. Ima ih još sigurno toliko koji nisu u odžačarskom sistemu. Znači imate ih sigurno 500 i 600 hiljada. To su ljudi koji u kućama lože individualno, ugalj uglavnom. I imate naravno majstorske radionice, odnosno radionice koje lože svašta. Imate radionice stolarske, automehaničarske, gde se loži ono otpadno ulje, gde se lože gume i to naprosto nije, sami znate, nije normalno. Druga stvar su automobili. Automobili, naravno. Automobili su vam, mi u Beogradu imamo 536.000 automobila, imali smo krajem ove godine, ukupno 730.000 vozila. Vozila su povako toga kamioni, motocikli i svi ali ostali. Znači, to je 86.000 automobila više nego pre 6 godina. 86.000 automobila više. I jasno vam je da sa takvim brojem automobila, od kojih mnogi su Euro 3, što znači da ne pričamo o tome kako to znači, šta to znači. Predsednik Srbije je rekao da se neće oduzimati takva vozila, nego da će se samo zabraniti. Pa ne može, naravno da ne može da se oduzima. Ljudi su kupili vozila, ali će u budući očigledno država reći da takva vozila više ne mogu da se uvoze. I da će jednom trenutku njima isteći rok i to je tako. Znači, hoću da vam kažem, situacija je takva da moramo da budemo pošteni prema sebi i da kažemo da smo mi ti koji zagađujemo našu životnu okolinu. Drugo, mi smo proteklih godina uradili zaista ogromne napore da se promeni situacija. Prvo, mi smo za skoro 1% povećali procenat zelenila u Beogradu. Bilo je oko 14%, sad je 15%. Uradili smo 28.000 metara kvadratnih pešačkih zona. Recimo, ja moram da vam kažem da je sa Tanjuga skinuta merna stanica, sa zgrade Tanjuga. A znate zašto? Zato što tamo više nema zagađenja. Zato što je Obiliće venac i Kosanče će venac i Topliće venac su postali pešačka zona. Nema automobila, nema zagađenja. Ali ne znam da se sećate kakav je haos bio kad smo radili pešačku zonu i sećate se one arhitektice Miškovićeve, onih što je organizovali peše svojih, što sa džipovima nisu mogli da se parkiraju ispred, kakav su haos pravili. A onda moramo da se odlučimo. Hoćemo li pešačke zone, hoćemo li biciklističke staze, hoćemo li da dajemo prednost biciklističkom i pešačkom saobraćaju ili ćemo da idemo automobile. Ne znam, sećate pre nekoliko meseci šta se dešavalo kad smo išli sa trolejbuskom mrežom kroz Venizelisovo. Pa ista ta neka organizacija koja na sreću nije prošla u prošlom izboru, koja sad napada nas zbog zagađenja Beograda, je organizovala ljude da zaustavljaju širenje trolejbuske mreže. Pa valjda bolje da ide trolejbus koji ide na struju nego da ide autobus koji zagađuje. Ali to vam je tako. Onda kada mi krenemo da radimo gondolu, onda vam se uhvate razni ti, moram da kažem, ludaci koji kao kažu ne, ne, pa šta je gondola nego ekološki prevoz.
Znači, pa ja sam nedavno najavio rečni prevoz da ćemo uvesti, pa to je bilo, jao, vozit ćemo se reka. Pa svi se voze, u Amsterdamu se voze reka. Mi možda se voze i u Beču. Pa, kad smo, pa ne pričamo o tome, ajde prođite sad Novim Beogradom. Evo, sad možda ujutru ne. Ajde prođemo zajedno za sad dva. Da vidite koliko ima parkirnih automobila po biciklističkim stazama. Koje smo napravili na Novom Beogradu. Hoću da vam kažem, moramo sami da se odlučimo kao narod. Hoćemo li da živimo zdravo ili nećemo. Znači, ako hoćemo zdravo, onda nema parkiranja automobila tu gde živiš, nego možemo da se prošta 100 metara ili 200 metara. A kako su veliki gradovi rešili taj stepen zagađenja? Tu ima neki sistem par-nepar. Ne, to nećemo uvoditi. Ne. To nećemo uvoditi zato što ja mislim da sve dotle dok ne napravimo metro, nemamo pravo na takve vrste restrikcija, jer metro omogućava, kada budemo uradili metro, a to je znači najveća mera protiv zagađenja, onda vi ljudima omogućavate da dođu u svaki deo grada i tada možete da radite restrikcije kad je pitanje o dolazak automobilima, jer onda im dajete alternativu. Sada ta alternativa ne postoji, zato recimo, pa mi kad smo uveli BG voz, sada do Lazareca u 15. decembra, tih 63 minuta koliko treba od centra Beograda, od centra Lazareca, pa smanjili smo broj automobila i autobusa između Beograda i Lazareca, jer je ljudima brže, jeftinije i sigurnije da idu BG vozom nego da idu automobilima i autobusima. Znači, sada ćemo širiti mrežu BG voza. To su sve mere koje ćemo sprovoditi kako bi vazduh bio čistiji, ali jednostavno potrebna je promjena mentaliteta. Mi smo prošle godine kupili 244 autobusa. To su autobusi sa najnovim Euro 6 dizel motorima po najnoviji evropskoj regulativi. Znate kakve smo motore menjali? Euro 3, Euro 4. Pa time smo smanjivali zagađenje. Ove godine ćemo također kupovati. Hoću da kažem, to su mere koje se sprovode, ali ne može sama država da sprovede te mere. Gospodine Vesiću, moram da vas pitam za stabla. Bilo je dosta priče da li da se ta stabla vade ili da se ne vade. Ne znam koliko su ljudi upoznati. Ako je drvo zdravo, ako izgleda dobro, to ne znači... Kako? Kad je zdravo, mi ga presađujemo. Jasno. Ali u kojim momentima, pošto je povela se rasprava dosta o tome da li treba to drveće uklanjati ili ne, koji je vaš stav na tu temu? Da vam kažem, imate Zavod za zaštitu prirode koji jedini ovlašćen da kaže da li drvo treba da se uklone ili ne. Imate drveće koje su pravosto, koje izgleda zdravo, a nije zdravo. E pa to. I onda ono padne i napravi štetu automobilu. Tako je, ali suština u nečemu drugom. Suština je u tome da mi za svako drvo koje se poseče, a neko drvo morate da posečete, zato što širite ulicu ili što radite, zasadimo dva nova. A gde god možemo, to drveće presađujemo. Mi smo, evo sad u Karađorđevo, evo ove nedelje će biti zasađeno 17 novih stabala, nov drvored. Ta priča oko drveća, to je također jedna vrsta kampanje koja se vodi protiv ove vlasti i to od onih koji su sami sekli drveće. Pazite, Đilas priča o drveću, i njegovi ovi botovi na mrežama pričaju o drveću, a onda, a sećate se šta je radio sa platanima na bulevaru? Znači, to su na stvari kada neki put je potrebno za raširenje grada, neki put je neophodno se neko drvo poseče, ali se zato zasade dva nova drveta. Da. I to je potpuno prirodno. Uključenje, imamo nekoga na liniji. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Asmatičar sam, pa bih samo postavio pitanje vezano za ovaj zagađen vazduh. Izvolite. Jedva dišem, pa mi interesuje šta će se uraditi povodom toga, šta će desiti sa saobraćajem. Imaju li autobusi filtere za izduvne gasove? Da. Upravo smo odgovorili. Da. Gospodin Vesić je upravo rekao da novi autobusi imaju... Novi autobusi imaju Euro 6 motore, ali nisu tu problem najveći autobusi. Nama je prosječna starost kad kupimo novih 100 autobusa, u GSP-u će biti 3,5 godine. A nisu tu problem autobusi, problem je 536.000 automobila. A sada ne pričamo da se ne lažemo, pa koliko njih je probilo onaj katalizator, jer nisu htjeli da kupe 600-700 evra, daju za novi katalizator. Znači, problem su vam automobili koji su Euro 3 i sami možda vidite na ulici kako izgleda kad taj automobil prođe. To je ono što je crno, kad se izbacuje crn dim. A naravno. Da, uprostimo narodu. I kada bi policija htjela se drži zakona, ona bi takav automobil isključila, nego i policija gleda sad, ajde da ljudima ne otežavamo život i tako dalje. Nema svako pare da kupi nova kola. Tako, ako bi htjeli da se drže zakona, i ako bi striktno provodili zakon, taj automobil bi bio istog časa isključen. Za kraj razgovora, šta ostaje još da se završi što je nedovršeno? Karađorđeva ulica? Karađorđeva ulica će biti gotova 31. januara. Kao što sam rekao, znači, i sad primjer Karađorđe vam govori koliko se menja grad. Da se sećate, evo kad pričamo sad o zagađenju, na što je ličila Karađorđe ulica pre 4 godine? Znači, da li se sećate da tamo išao kamionski saobraćaj i da ste tamo imali prugu? Tamo ste imali pola metra trotoara između zgrada i ulice. U toj ulici niko nije. Sećate se onih oronulih fasada, na što je ta ulica ličila? E sada, zadnje 4 godine,
Zadnjih 5 godina prvo smo obnovili sve fasade u Karađorđe, ali apsolutno sve, kao i 500 drugih fasada u gradu. U Zemunu i svuda. Tako, u Zemunu se preko 70 fasada je sada urađeno prošle godine u centru Zemuna. Pa smo onda ukinuli kamionski saobraćaj. Zabranili smo kamionski saobraćaj u centru grada. To vam je takođe jedna od mera sa smanjenjem zagađenja, koja je inače urađena pre nekoliko godina. Mi smo kamionski saobraćaj, osim oni koji moraju da uđu u grad sa poslovnim dozvolama, izmestili iz centra grada, pa iz Karađorđeve. Pa smo ukinuli prugu, pa tamo više nema pruge. Pa sad tamo na mesto pruge se pravi park i sređuje se kej. Pa je onda proširena sama ulica, pa smo sada dobili ispred onih samih zgrada trotoare od 5 do 15 metara širine, gde mogu da budu i kafići, trgovi. Što je Meka i Medina za roleraše i ko voli da vozi rolere. Da, smo to, nego i za one koji hoće za restorane, kafići i tako dalje. I sada imate situaciju, kada sve ovo bude gotovo, da Karađorđeva ulica postaje jedna od najlepših ulica u Beogradu. Tako se menja grad. Uzmite Rooseveltovu i ovaj deo tamo oko 27. marta, koji će takođe biti završen veoma brzo. Pa, pogledajte, šta se tu desilo u tom kraju? Rekonstruisana Rooseveltova ulica? Jeste. Je se završila rekonstrukcija 27. marta i Kraljice Marije? Tako je. Je završena Paulska pijaca? Dobili smo jednu od najlepših pijaca u Evropi? Jeste. Je završena rekonstrukcija stadiona Tašmajdan? Tako je. Je završena rekonstrukcija fasade na gimnaziji? Jeste, sad se sređuje gimnazija unutra. Jer sad radimo park Raše Popova u 27. marta. To je inače bila jedna betonska površina sa gomilom nekih ružnih, bespravnih objekata. Sad se radi jedan prelep park za decu. Jeste. Pa pogledajte samo koliko se tu uradilo poslednjih 5 godina. I nema kraja gde se nešto nije uradilo. Nastavljate istim tempom, gospodine Vesiću? Naravno, nastavljamo istim tempom i nova autobuska stanica i završetak Patrijarha Pavla, ulice Patrijarha Pavla i završetak Džordža Vašingtona i Dušanove. Zatim, nastavit ćemo da radimo glavnu ulicu u Zemunu. Bez obzira što su pridike da je gužva u saobraćaju. Ja kažem, gužva u saobraćaju nije zbog toga, ali imate dve alternative. Da ništa ne radite ili da radite. Ja mislim da Beograđani zaslužuju i da Beograd zaslužuje da bude uređen grad. Ako hoćete da uradite grad, onda morate da radite. Meni najdraže je kad mi moji kritičari dođu i kažu, jao, znate, on mnogo radi. Ne, najbolje da spavam ko vi i onda da vam to bude super. I vidite ljude koji misle ili da ne treba ništa da se radi, jer tako, oni ništa nisu radili, odnosno kad su oni bili na vlasti, ništa se nije radilo, ili da sve može se desiti tako što noću zaspiš, ujutru se probudiš u novu ulicu. Može, ali u bajci. A pošto bajki nema, onda moramo da radimo. Znači, jednostavno, evo, sad pre nekada sam bio u Ljubljani. Znate, ulicu koja je kraća od Knez Mihajlova, tri puta uža od Knez Mihajlove, u centru grada, zove se Trubarjeva, ili tako nešto, godinu dana je rad. Godinu dana je rad, jer menjaju kao i mi kompletnu instalaciju. Niko se ne bude. Jer jednostavno znaju da kad se ta ulica bude sredila, da će sve biti bolje, postaće pešačka zona. Hoću da kažem, moramo da budemo svesni da se u Beogradu decenijima nije radilo. Pošto se decenijima nije radilo, sada kada konačno imamo para, a imamo 1.200.000.000 evra budžet, kada konačno Republika pomaže Beograd. Sad bih vas sad, da imamo još vremena, ja bih vas pitala koliko smo mi veliki turistički centar, koliko je Beograd turistički grad. A da vam kažem, a radimo sledeće, ove godine počinimo da radimo i fabriku za preradu otpadnih voda, počinimo da radimo toplo dalekovod Obrenovac, Beograd. Gospodine Vesiću, mi ćemo da zakažemo još jedno gostovanje. Još jedno, nama treba još 10 da ispričam šta se sve radi. Tako da ove što me ne vole, moram ni kažem da ih razočaram, radit će se puno. Tako da... Brže, jače i bolje. Tako, brže, jače i bolje. Hvala vam puno na današnjem gostovanju.